Ima reč Radulović. Ja ću da ponovim, pokret Dosta je bilo neće glasati za predsednicu Skupštine. Ja imam vremena, ako ćete da dobacujete, ja ću da sačekam da završite. Znači, pokret Dosta je bilo neće glasati za predsednicu, upravo zbog ove kulture u Narodnoj skupštini. Ja molim predsedavajućeg da... Zbog ove kulture u Narodnoj skupštini gde se dobacuje, gde se govori potpuno mimo dnevnog reda, gde se vređaju poslanici. Ja ovde ne govorim samo o poslanicima iz vladajuće većine, ja ovde govorim i o opozicionim poslanicima. Mi zaista moramo da se držimo pravila. I mi ćemo insistirati, nakon što predsednica, kandidat za predsednika Narodne skupštine bude izabrana, pošto očekujemo da će biti izabrana, mi ćemo insistirati na tome da se striktno poštuje poslovnik. Znači, da se zaista govori o tački dnevnog reda. Ja bih takođe mogao da pričam o svemu i svačemu, međutim, to nije tema i zaista moramo se držimo onoga što je tema. Znači, ako neko želi da tema bude, na primer, izborna krađa, onda postoji po poslovniku način kako to može da postane tema. Ako neko hoće da Sava Mala bude tema, ima način da se to postavi. Ako neko hoće da govori o krađama, ima način da se da to postane tema. Ali dok je tema ono što jeste, treba se držimo te teme. Mi ćemo kod predsednice, buduće predsednice Narodne skupštine, insistirati na tome da se striktno držimo teme, da govorimo bez uvreda, da ne bude dobacivanja. Ponavljam, ovo važi kako za vladajuću većinu, tako i za opoziciju. Mora da postoji jedan način. Da pravimo pošalice, da dobacujemo jedni drugim, zaista ne pripada ovom domu. Nadam se da ćemo uspeti da postignemo tu novu političku kulturu, da se zaista bavimo stvarima koje su suštinski važne građanima i da ako mislimo da nešto treba da bude tema, da se to nađe na dnevnom redu i da o njoj razgovaramo. To će biti naš doprinos u sazivu ove Narodne skupštine. Razgovarat ćemo sa predsednicom o tome i ovo je nešto što očekujemo od nje, iako nećemo glasati za nju. Hvala vam. Hvala. Znači, pokret Dosta je bilo neće glasati za predsednicu, upravo zbog ove kulture u Narodnoj skupštini. Ja molim predsedavajućeg da... Zbog ove kulture u Narodnoj skupštini gde se dobacuje, gde se govori potpuno mimo dnevnog reda, pošto je poslovnik. Znači, da se zaista govori o tački dnevnog reda. Ja bih takođe mogao da pričam o svemu i svačemu, međutim, to nije tema i zaista moramo se držimo onoga što je tema. Znači, ako neko želi da tema bude, na primer, izborna krađa, onda postoji po poslovniku način kako to može da postane tema. Ako neko hoće da Sava Mala bude tema, ima način da se to postavi. Ako neko hoće da govori o krađama, ima način da se... Ima reč Radulović. Ja ću da ponovim, pokret Dosta je bilo, neće glasati za predsednicu Skupštine. Ja imam vremena, ako ćete da dobacujete, ja ću da sačekam da završite. Gde se vređaju poslanici. Ja ovde ne govorim samo o poslanicima iz vladajuće većine, ja ovde govorim i o opozicionim poslanicima. Mi zaista moramo da se držimo pravila. I mi ćemo insistirati, nakon što predsednica... kandidat za predsednika Narodne skupštine bude izabrana, pošto očekujemo da će biti izabrana, mi ćemo insistirati na tome da se striktno poštuje poslovnik. Striktno da to postane tema. Ali dok je tema ono što jeste, treba se držimo te teme. Mi ćemo kod predsednice, buduće predsednice Narodne skupštine, insistirati na tome da se striktno držimo teme, da govorimo bez uvreda, da ne bude dobacivanja. Ponavljam, ovo važi kako za vladajuću većinu, tako i za opoziciju. Mora da postoji jedan način. Da pravimo